Microphone muted. Halo? Jesam dobio tebe? User in your channel started recording. Halo? O, signal loš, čekaj da siđem halo? Halo? Ma ne čujem se kad sam se kupao normalno. Halo, ja iz oglasa, jel vi prodajete ove piliće? Koje dogljene? A? Dogljene koje, ja šta je pitanje? Ma treba mi pilići jebot, kakva jaja, imam jaja. A ne, ja trebam saboletom. Aš ja tebe ništa ne čujem. Halo? Halo, reci. Gdje si ti u brdu bola, šta radiš? Nije valjda sapilaš drva. Halo? Reci, šta čujem? Jel vi piliće prodajete? Ne prodajemo. Pa šta radite? Pa uzgajam. Uzgajate? Pa daj mi 10 komada treba. 10. Ja. Nemam sad. Kad će bit? Zadno možda, čekaj, hoću to, čekaj, to je bijele djevči. Pa treba crvene bijele. Trebaju mi crveni. Crveni nemam sad, nema ništa. Nema crveni. Nema. Kakvi ima, bijeli jel? Ima dole u Markoviću. Ajde daj, ti meni bola bilo kakve, bojaš ja njih u crveno, jebeš ti to. Ja. A nema. Nema ništa, zvaću ja tebe dogodne, može? More, ajde. Ajde, javi se, nemoj da, zapiš tu, aj. Zapiš moj broj. Aj, znaš kako se zovem? Serim. Eto, ajde. Kako ćeš pisat? Microphone muted. Ajde. User in your channel stopped recording. On je čovjek, Kad napiše, User in